Pozdrav svima, radimo zadatak sa linearnim funkcijama. Izračuna dužinu hipotenuze pravouglog trougla koji određuju koordinatne ose i grafik linearne funkcije y jednako 3 četvrtine x minus 3. Dakle, treba da odredimo dužinu hipotenuze pravouglog trougla koji dobijemo kada nacrtamo ovu funkciju, grafik ove funkcije u koordinatnom sistemu. Ajmo da nađemo određeni broj tačaka, dakle uzimamo za x i y neke tačke. S obzirom da je ovde slobodan član minus 3, za y mogu da uzmem minus 3 i znaću da je onda x jednako nuli, jer da bi y, kad pogledamo gore ovu funkciju, ako da bi y bilo minus 3, onda sve ovo treba da bude jednako nula, dakle x je u tom slučaju biti nula. Ajmo da vidimo u kom slučaju će y biti nula. Dakle, y će biti nula kada imamo te 3 četvrtine x minus 3 jednako nuli. I sad ću da pomnožim sve ovo sa 4 da bi izgubila razlomak, pa ću dobiti da je nula jednako, dakle ovdje će sad biti samo 3x i ovdje imamo minus 12, odnosno 3x će biti samo 12, a x će biti 4. Dakle, već imamo dve tačke uz pomoć kojih možemo ovo da nacrtamo. Dakle, crtamo grafik, imamo y i imamo x osu. Samo da vidimo naše tačke, y ide do minus 3, pa ajde neka bude ovako. Dakle, ovo je x, a ovo je ovde y os. Ovdje imamo pozitivne vrednosti y ose, a ispod će biti negativne. I sad ovdje imamo pozitivne vrednosti x ose, a ovdje će biti negativne. Dobro. Dakle, prva tačka koju smo mi dobili je 0 minus 3. Dakle, 0 je na x opsi, minus 3 je na y. Dakle, to će biti ova tačka ovde. A drugo što smo dobili to je 4 na x-u, a 0 na y. Dakle, to je ovde. I sad bukvalno možemo da nacrtamo grafik tako što spajamo ove dve tačke. Dakle, ovaj grafik koji sam dobila ja crtam slobodnom rukom, a vi to sve lepo precizno možete linijerom. Dakle, ovo je grafik funkcije y jednako 3 četvrtine x minus 3. I sad, kad smo to dobili, mi smo i dobili taj pravougli trougao i treba da odredimo dužinu hipotenuze, dakle, to je ova dužina ovde. Ako obeležim ovo sa a, b, c, dakle, ovde moram da stavim c, pošto je preko puta hipotenuze, a ovde mogu da stavim tačke a i b. Dakle, treba da odredimo dužinu hipotenuze. Ovu dužinu možemo da odredimo na dva načina. Jedna od njih je da tražimo to preko Pitagorine teoreme, s obzirom da već imamo dužinu ove stranice. Dakle, ovdje imamo ove tri jedinične duži, a ovdje ih imamo četiri. I onda možemo samo da postavimo Pitagorinu teoremu, da kažemo da je c na kvadrat jednako 3 na kvadrat plus 4 na kvadrat, s obzirom da je ovo pravougli trougao. I onda bi bilo da je c na kvadrat jednako 9 plus 16, odnosno c na kvadrat bi bilo 25, a samo c bi bilo koren iz 25, odnosno c bi bilo 5. I time bi mi već rešili ovaj zadatak. Drugi način je da se prisetimo one formule za izračunavanje dužine duži. Dakle, ovo je duža b i formula bi bila, dakle, uzmemo jedan veliki koren. Dakle, ovo je formula za rastojanje između dve tačke u koordinatnom sistemu. Dakle, imamo x2 minus x1 pa sve to na kvadrat plus y2 minus y1 pa sve to na kvadrat. A sad šta nam je to x2, šta je y1? Ova prva tačka A, dakle za nju smo uzeli da ima koordinate, to je ovo 0 minus 3, dakle 0 na x-u minus 3 na y-u. A tačka B ima koordinate, dakle 4 na x-u, a 0 na
y. Ako uzmemo tačku A, ovdje će biti x1, y1, ovdje bi bilo x2, ovo će biti y2. I sad imamo da je rastojanje između ove dve tačke. Dakle, rekli smo da nam je x2 ovdje 4, x1 će biti minus 0, pa sve na kvadrat, plus ovdje imamo da je y2 0, pa imamo minus, u zagradi minus 3, pa sve to na kvadrat. I onda imamo da je dužina ove duži, dakle ovdje imam 4 na kvadrat, pa imam plus, ovdje minus i minus daju plus i to će biti u stvari 3 na kvadrat. I onda imamo da je ovo rastojanje jednako, kvadratni koren, 4 na kvadrat je 16, plus 3 na kvadrat je 9. I odavde sledi da je rastojanje između ove dve tačke koren iz 25, odnosno imamo da je rastojanje samo 5. Dakle, dobili smo potpuno isti rezultat, pa sve jedno na koji način ovo možete da rešite. Dakle, ovo je brži način s obzirom da smo koristili odmah Pitagoru, ali svakako može da se odredi i na ovaj drugi način. To je to, pozdrav!